Pozdrav svima. Evo, dragi moji, danas sam napravila jedne susamove pločice. Jako su mekane, jako lepe i ukusne. I ukus ima isto kao kad kupite onako u prodavnici zdrave hrane ili gde već ima da se kupi onako one susamove pločice, samo moje su malo mekše. I stvarno su ukusne. Dobre su za kosti, a za to nam je potrebno 8 do 9 prirodnih urmi, znači one baš prirodne, i 150 grama susama. Susam najpre popržimo, onako na suvom tiganju, tek toliko da dobije onako zlatnu boju. Zatim ove urme stajale su u toploj vodi, sad ih očistimo od koštica. I ovako sve zajedno sa dve kašike, može med, može agavin sirup, evo ja sam stavila agavin sirup, i samo malo ovo izmešamo, usitnimo skroz i tu dodamo ovaj poprženi susam. Znači, susam se prži skroz na suvom tiganju. Kao što vidite, dobilo onako neku zlatnu boju. I sada ovo još malo samo izmešamo, nemojte previše, znači ne treba ni jedan minut ovako u ovom secku ili već taj imate blender. Tako da se ne bi usitnio susam, da bude onako lepo hrskavo. Zatim ćemo da izmešamo ovako ovo sve dobro još sa kašikom. I stavit ćemo na jedan pleh, pek papir. I ovako istresete tu sadržinu unutra na pek papir i posle samo lepo izravnate. Dodate još jedan pek papir od ozgo, pošto je lakše ovako i sa rukom. Možete sa nekom oklagijom, ali pošto ja imam jako veliku oklagiju, nisam mogla ovde u ovaj pleh, pa sam sve sa rukom. I kada ovako završimo i sečete na željene kocke, onako koliko želite da su vam velike, i ostavimo u frižider da odstoji tako od 1 do 2 sata. I evo kako izgleda kada je gotovo. Jako su lepe, stvarno su i ukusne. Uživajte. Tako do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ljubim vas puno i pozdravlja vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao.